Nakon uspeha postignutog u Srbiji, kreatorka Melina Džinović svoju kolekciju predstavila na Fashion Weeku u Majamiju. Ja inače jako volim Majami i to jeste da sam se preplašila, niko od mojih nije mogao da ide sa mnom radi američkih viza. Iako je navikla na ustaljenu ekipu saradnika u Beogradu, tamo je morala da se prilagodi. Mene čekalo 10 ljudi tamo, ali to je ipak 10 ljudi koje vi ne poznajete. Veliko zadovoljstvo pričinjava i saradnja sa folk divom Svetlanom Cecom Ražnatović. Ja sad uživam u Ceci, stvarno imati takvu javnu ličnost. Ovo je prva javna ličnost koju ja oblačem. Pusti me, pusti me. Međutim, svoj ukus ne nameće suprugu Harisu Džinoviću. On čovjek za toliko godina valjda zna u čemu mu je udobno i u čemu želi da se pojavi, tako da ja sam više onaj potrčko koji ide po radnjama, rezerviše sve u njegovom broju, ostavi, tako da bi gospodin imao 2 sata da dođe da kaže ovo da, ovo ne, isproba se i to je to. Ističe da bi i ona jednog dana volela da uživa takav tretman. Kad imate talenat i kad ste Haris Džinović na kraju krajeva, mislim da je bitno šta ste obukli. Ima takvih ljudi, kad odrastem želim ja tako da budem jednog dana, ali... Deca Džina i Kan pokazuju sklonosti ka umetnosti, ali ona njihovu budućnost ne vidi na tom polju. Čina voli da šije, voli da kroje, jeste taj više umetnički tip, Kan je više taj školski, matematički. Uživala je na reviji u Majamiju, ali nema ambicije da proširi posao ukoliko će se to odraziti na porodicu. Ja sam dobila već neke ponude, ali to uopšte nije za razmatranje zato što je meni porodica na prvom mjestu. Ja zaista ne mislim da je okej radi neke možda... Može biti uspjeha u inostranstvu, da je uopšte razmišljam o tome da budem bez muža, da budem bez djece, mislim to je po meni dosta, mislim ne znam, možda neko tako razmišlja, ali ja tako plitka nisam, niti bi o tome razmišljala. Kako je fokusirana na Beograd, već je u planu revija koju će upriličiti sledeće godine.